Pogledajte, na Kosovu su osuđeni trojica Srba na doživotni zatvor. Tako je. Ovdje vođa te organizacije i tog događaja, Milan Radojičić, nije pozvan u tužilaštvo. Kao tužilac je doneo rješenje o sprovođenju istrage i traži od kosovske policije da ona dostavi podatke. Oni naravno nisu. Kosovska policija prema našem ustavu ne postoji. Molim? Kosovska policija prema ustavu Republike Srbije ne postoji. Da. Kako ti tražiš, kako ti kao javna institucija tražiš od nečega što prema ustavu naše države ne postoji. Ti si, pa vi ste, zlomo kažem, kreteni automatski priznali nešto što se kaže sa ustavom. Vučić je sve priznao. Da je Bocan Harčenko uspeo da Rusija otvori konzulat u Novom Sadu. Novi Sad od Beograda je 80 km. Dobro. To je skandalozno. Oni računaju da će to biti ambasada, da će Rusija da odvoji Vojvodinu, da bi mogla preko Mađarske da ide na Hrvatsku. To su sve pusti snovi Vladimira Putina. Sve pusti snovi Vladimira Putina, jednog neobaveštenog čoveka koji Srbiji došao glave. Gospodine Brkiću, u tabloidu je izašla informacija da je neki tihi sukob, da kažemo, između Luke Bojovića i Aleksandra Vučića. Pa da li želite da nam kažete malo detaljnije o tome? Aleksandar Vučić u svakom trenutku mora da ima neprijatelja. Zašto? Pa takva mu je narav. Kada je uhapšen Veljko Belivuk, on je na suđenju rekao da je po nalogu Vučićevom, lično njegovom, odneo oružje iz žandarmerije i zakopao ga ostavio ga u šumici blizu Jajinci. U Jajincima, u šumici, nedaleko od kuće Aleksandra Vučića. To se danima razgledalo. Atentat na predsjednika. Dok je on krao i levom i desnom rukom rasprodavao, njegova velika propaganda, laži, polusvet je preko Pinka, RTS-a, Prve i ostalih televizija raspredao. Ko to pokušava da ubije Vučića? U stvari, to je veliki cirkuska predstava. Mene ovako, kako vidite, Vučićeva velika propaganda laži je 9 puta optuživala da sam pozivao na ubistvo Biće baš u narednom delu. Aleksandra Vučića, što apsolutno nije tačno. Tužilac bi me optužio da je bilo koja rečenica, ja sam milimetarski vodio računa da se nešto ne promakne. Znači, Vučiću je potrebno da, vidjeli ste, on je u situaciji da se Interpol, Europol, Eurojust i sve službe interesuju, odnosno zahtevaju da on procesuira bilo koga. On ne. To su sve moji ljudi, to su sve moji drugovi, to su sve partijski saradnici. Mnogo su para doreli. Rekao sam vam da čak ni isporuka... Da, stranog državljenja pa izbjegava. Tako su Kinezi pobegli u Kinu, bili su optuženi za špioniranje. Kao isto, pobegli, kažu, ne znamo kako. Mi im kućni pritvor, oni pobegnu, skinu na nogicu i zapale. Državni tužilac za organizovani kriminal, gospodin Mladen Nenadić, je, gostujući pre mjesec dana na Pravnom fakultetu, saopštio da je kod tužioca došao predstavnik Eurojusta i Europola i zahtevajući da on uhapsi ljude čije optužnice su doneli. Tražili su od ministarke tadašnje Maje Popović da potpiše sporazum o saradnji koji podrazumijeva preuzimanje. Ona je to odbila. Pa ne mogu ja to, pa moram da konsultujem parlament. Ili jesi ili nisi za obračun sa kriminalom. Tako da on mora svakodnevno da ima neprijatelja. Aktivnog neprijatelja kojim će da kaže ovaj mi preti, ovaj je lopov. Otkud Luka u priči, pošto pogotovo u medijima se spominjalo kako sarađuju, ne sarađuju odjednom sad? Pa ne znam, pravo da vam kažem, to
Vučić može da izmisli priču u trenutku. Aha. Sjeti se, a kaže da, Luka. Ostao mi je dužan 100 pakli cigareta ili tako. Ne znam. Zaista ako je tačno da Luka kontroliše carinu, pretpostavljam da je tačno jer Predrag Popović je dobio poverljive podatke koje on ne barata sa, kažem, Tako je. pa lažem, da. Tako da, nije to samo u ratu sa Lukom. Pogledajte, na Kosovu su osuđeni 3 Srba na doživotni zatvor. Tako je. Ovde, vođa te organizacije i tog događaja, Milan Radojičić nije pozvan u tužilaštvo. Kao tužilac je doneo rešenje o sprovođenju istrage i traži od kosovske policije da ona dostavi podatke. Oni naravno nisu. Kosovska policija prema našem ustavu ne postoji. Molim? Kosovska policija prema ustavu Republike Srbije ne postoji. Da. Kako ti kao javna institucija tražiš od nečega što prema ustavu naše države ne postoji. Pa vi ste, kažem, kreteni automatski priznali nešto što se kaže sa ustavom. Vučić je sve priznao. Znači, to je zastrašujuće. Sve iza toga stoji ruska državna politika. Evo vidite, sad se događa da je Bocan Harčenko uspeo da Rusija otvori konzulat u Novom Sadu. Novi Sad od Beograda je 80 km. Dobro. To je skandal. Oni računaju da će to biti ambasada, da će Rusija da odvoji Vojvodinu, da bi mogla preko Mađarske da ide na Hrvatsku. To su sve pusti snovi Vladimira Putina. Sve pusti snovi Vladimira Putina, jednog neobaveštenog čoveka koji Srbiji došao glave. Za razliku od Ruske akademije nauka, od ruske vojske, od ruskih građana, on je opsednu činjenicu da treba da sruši Srbiju. Molim vas, 2 milijarde novca raspolaže Vučić u Moskovskoj banci. Kako je taj nemutirani čovek Vladimir Putin dozvolio da kriminalac koji ga ponižava u Rusiju iznese 2 milijarde? Jasno. Vidjeli ste šta sve priča o Vladimiru, o gospodinu Putinu. Spomenuli ste vezano za sukob u prethodnim intervjuima, spominjali sukob, ili aj kažemo neslaganje, ali bolje reći sukob, ispravite me vi slobodno, između Dodika i Vučića, pa da to bude u narednom delu malo detaljnije, jer vidim da ste dosta upućeni oko njihovog odnosa. Tako da, dragi gledalci, znate šta je naredna tema, jeste sukob između Dodika i Vučića. Ko će koga tu više da